Naš gost danas bio je Dušan Proroković, naučni savjetnik sa Instituta za međunarodnu politiku i privredu, autor knjige Geopolitika Srbije, velike knjige koja ima 1000 strana. I s tim u vezi iskoristili smo priliku da naše gosta pitamo malo više o spoljnopolitičkoj strategiji Srbije, o našoj geopolitičkoj poziciji. Fokusirali smo se u ovoj emisiji više na region Balkana nego u nekim drugim emisijama i detaljno smo komentarisali situaciju u Grčkoj, u Bugarskoj, u Rumuniji, dotakli smo se i nekih drugih regionalnih zemalja. Naravno, nismo zaboravili sa Dušanom koji je geopolitičar u pravom smislu te reči da prokomentarišemo ni međunarodnu situaciju i ove aktualne teme od proširenja BRICS-a, situaciju u Africi, u Ukrajini, hladnog rata između Zapada i Rusije sa jedne i Kine sa druge strane, kako se uopšte odnosi u tom trolgu razvijaju. Hvala vam što podržavate naš kanal, hvala vam za sve komentare koji nam znače zbog algoritma i lajkove također. Nastavljamo da radimo i da rastemo, a sada Dušan Proroković. Poštovani gospodine Prorokoviću, dobar dan, hvala vam što ste pristali još jednom dođete u našu emisiju. Ima više tema, ali da krenemo od ove najaktuelnije. To je što je pokret socijalista rekao da Srbija treba se pridružiti BRICS-u. Mnogi, uključujući prozapadne medije u Srbiji poput N1, su to protumačili kao neki probni balon vlasti. Oni pozivaju da se organizuje neka konferencija Srbije i BRICS-a u Beogradu. Da li je BRICS alternativa za nas? Koliki je značaj proširenja te organizacije? Da li je uopšte moguće da Srbija igra na tu kartu? Ili je to neki blef ka Evropskoj uniji? O čemu se uopšte radi? Pa prvo ja mislim da u nekom promišljanju naših vlasti vezano za spoljnu politiku ne postoji dugoročna vizija. Iako je ranije postojala, od nje se u međuvremenu odustalo. To se sve vodi na neku kupovinu vremena radi samog održavanja vlasti. I ovaj potez treba sagledavati u tom kontekstu. Drugo, pokret socijalista je ipak jedna satelitska partija koja je priključena Srpskoj naprednoj stranci. Lider te partije se umeđu vremenu našao na ovoj crnoj listi Sjedinjenih Američkih Država. Možda i ovo njegov pokušaj da malo amortizuje taj udar i stvari predstavi za sebe povoljniji. Treće, ja mislim da je Aleksandar Vulin jedan od sposobnijih ministara bio u prethodnim garniturama, u prethodnim vladama, ali isto tako mislim da je on hodajuća afera. Zbog svega što je u medijima protiv njega rečeno, ima tu i neistina, naravno, ima tu i ciljeno vođena kampanje preko njega. Samostalno novo radi ili u dogovoru sa Vučićem? Po to ne znam, ali ovo govorim zato što to možda bude kontraproduktivno. Znate, kada dolazi sa te strane, ja shvatam njegovu potrebu da sada firmiše svoju stranku, ali zbog toga što, zbog svih tih kampanja koje su protiv njega vođene, zbog toga što se njegovo ime našlo na crnoj listi Sjedinjenih Američkih Država ili kako se to već zove, ovo može da bude i kontraproduktivno. A BRICS je jako ozbiljna stvar. Nije dobro startovati sa nečim takvim iz takve pozicije. Ako se već trebalo razgovarati o BRICS-u, praviti konferenciju, moglo je to da se odradi na osnovu zaključka Vlade Republike Srbije, na osnovu zaključka odbora za spoljne poslove Narodne skupštine Republike Srbije. Zašto to da bude partijska inicijativa? Zato što onda mogu da kažu to je nezvanično, nisam to ja, to je Vulin, ja sam na evropskom putu i tako dalje. Ne vodi se politika nezvanično, politika se vodi zvanično i to što je nezvanično, to se pretvara u neozbiljno. A probni baloni neki? Ne vidim zaista ovaj prostor za bilo kakve probne balone u tom kontekstu, s obzirom na našu zvaničnu politiku. To je više, eto, da se neka predstava u javnosti stvori kako razmišljamo i o tome, inicirana, mislim, od ipak partijskog rukovodstva jednog mlađeg partnera u ovoj vlasti da bi se amortizovao pritisak. Inače, kada je reč o BRICS-u, tu mesta za Srbiju ima. Kakvog mesta, u kom obimu bi bila naša ta uloga, to su sve druga pitanja. Smo dovoljno veliki, tamo su ipak jake velike države.
Nismo dovoljno veliki, ali smo evropska zemlja. I to je za BRICS jako važno. Ne postoji druga evropska zemlja koja se makar i ovako nezvanično pominje kao kandidat za BRICS. Ja sam u poslednjih 6 meseci 3 puta čuo tu priču o razmišljanju da Srbija može u nekom trenutku sarađivati sa BRICS-om ili postati članica BRICS-a. Jedan put u razgovoru sa kineskim kolegama, drugi put sa egipatskim i treći put u toj poruci koja je došla iz sa nezvaničnog nivoa, ali iz Moskve. Dakle, o Srbiji se razmišlja i to bi nekako više psihološki, politički bilo značajno za BRICS nego što smo mi veliki po našim potencijalima moći pa možemo da učestvujemo u tom klubu. Mnogi kažu da je to priključivanje celog niza država BRICS-u zapravo jedan važan trenutak u istoriji međunarodnih odnosa, jer se onaj Huntingtonovski rest konačno ujedinjuje. On je rekao da će se ceo zapad, odnosno ceo ostatak sveta ujediniti protiv zapada. Je li ovo neki početak tog procesa? I kako komentarišete tezu Branka Milanovića, koji je rekao da osim Kine, Irana i Rusije, da sve druge države BRICS-a imaju neutralnu politiku prema zapadu, odnosno da nisu zapadni saveznik, ali da nisu ni otvoreni saveznik ove druge strane? Pa vezano za tezu Branka Milanovića, to zavisi kako definišete saveznike. Ja mislim da u odnosu Sjedinjenih Američkih Država prema drugima u zapadnom bloku ima vrlo malo savezništava. To su više neki vazalni odnosi, vazalni statusi. Da li je Nemačka ravnopravan partner Sjedinjenim Američkim Državama? Ako ste ravnopravan partner, kako vam dižemo Severni tok u vazduh? To su ključne stvari da bi dalje nastavili razgovor i govorili o tome šta je savezništvo, šta je partnerstvo, a šta je vazalni status. Države nezapadne koje se priključuju BRICS-u ne pristaju više na vazalni status. I prosto postoji različita perspektiva, različit pogled, ugao gledanja na međunarodne odnose iz Vašingtona i iz ostatka sveta. I više razloga zašto je to tako. Jedan od razloga je što u Americi na ključna rukovodeća mesta ipak dolaze ljudi koji su stasavali, odrasli, zaokruživali se intelektualno i profesionalno u vreme jednopolarnosti. Oni misle i dalje da je potpuno normalno da vam drugi služe, da vam budu vazali, a u drugim zemljama dolaze ljudi koji su ipak se negde isto tako politički brusili u vremenu početka multipolarnosti, posle 2008. godine. I to je ogroman sada problem za Zapad, pogotovo za Sjedinjene Američke Države. Oni čak ne mogu ni da anticipiraju do kraja zašto se ovo sa BRICS-om dešava. Uglavnom, države koje se okupljaju oko BRICS-a imaju neke zajedničke ciljeve. Postoji neki najmanji zajednički sadržalac. Srbija je nedavno potpisala Atinsku deklaraciju. Predsednik Vučić je tamo sastao sa predsednikom Zelenskim i razgovarali smo malo pre emisije. Vi ste rekli da mislite on nije uopšte trebao se sastaje sa Zelenskim. Mislite li da je pametno voditi politiku na taj način ili Srbiji taj sastanak ne može da donese ništa i prosto treba ga odbijemo? Na koji način? Na način da treba razgovarati sa predsednicima svih država, videti kakav je stav Ukrajine prema Kosovu, kakav je stav Srbije prema ukrajinskom teritorijalnom integritetu i tako dalje. Pa prvo, ja ne bih mešao uopšte te stvari vezano za teritorijalni integritet, zato što je naš pogled na teritorijalni integritet zasnovan na jednim temeljima, a ukrajinski na sasvim drugačijim. U kom smislu? Pa mi se oslanjamo na međunarodno pravo i rezolucije Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ukrajina je prekršila rezoluciju Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija koji se ticao upravo njenog teritorijalnog integriteta i krize u Donbasu iz 2015. godine. Kasnije smo saznali od François Hollande i Angele Merkel da oni nisu imali ni nameru da ispunjavaju tu rezoluciju. Dakle, Minski sporazumi su uneti u tu rezoluciju, tako je. Znači, nije teritorijalni integritet nešto što je definisano jednom formulom ili jednom rečenicom, pa sada kažemo mi se međusobno podržavamo zbog toga. Tu je stvar i u kontekstualnosti našeg odnosa prema tome. I Ukrajina želi da povrati svoj teritorijalni integritet kroz implementaciju te Krimske platforme, odnosno kroz oružani sukob. Dakle, uopšte se oružani sukob, oružana sila ne isključuje kao način za ponovno osvajanje tih teritorija i kontrolu
ustavom definisane teritorije Ukrajine, da li je za nas oružana sila opcija? Šta bi rekli naši zapadni partneri, kako ih nazivamo, kada bi to kandidovali kao jednu od opcija za rešavanje kosovskog problema? Dakle, te dve stvari su različite. Ta Atinska deklaracija nam uopšte nije trebala, uostalom kao ni skup u Atini. Skup u Atini je bio posvećen susretima sa Zelenskim. Zelenski je vrlo sporna figura, sporna čak i za njegove zapadne mentore. Dakle, ja sam pročitao taj članak Herša gde on govori da je iz CIA dobio podatak kako je nestalo nekih 400 miliona dolara pomoći za Ukrajinu, kako se Kijev već upoređuje sa Kabulom, kako se te stvari i te kako zameraju Zelenskom. Drugo, Zelenski je zvezda u zalasku. Ako je on spao na to da sad razgovara o pomoći sa nekim balkanskim liderima, do pre par meseci je imao veličanstvene dočeke u Briselu i Vašingtonu, to nam ipak negde govori da se za njega traži alternativa. Ali najspornije za mene jeste taj sadržaj Atinske deklaracije. U redu, deklaracije su neobavezne, ali zašto ih onda potpisujemo ako su neobavezne? Čemu sve to? To može biti veliki problem za naš dalji spoljnopolitički nastup. Za najmanje tu govorimo o odnose sa Rusijom, tu govorimo o ozbiljnosti jedne zemlje, jedne države, za dugoročnost njene spoljne politike. A šta je konkretno, kada govorimo o Atinskoj deklaraciji, nismo mnogo komentarisali u emisiji, Atinska deklaracija i govor premijerke Brnabić na Krimskoj platformi, da li će to imati ikakve konkretne posljedice ili je stvar samo u domenu simbolike i u domenu načina vođenja spoljne politike Srbije, jer ako se pogleda naša spoljna politika od početka ukrajinskog rata, ovo je nekako u skladu s tim. Mi smo glasali u Ujedinjenim nacijama protiv Rusije 2-3 puta. Pa i to je skandalozno što smo glasali tako u Ujedinjenim nacijama. Ja mislim da se naša spoljna politika polako menja, korak po korak menja. Neki stubovi tu ostaju, ali kako se menja? Znate, Vašingtonski sporazum koji je Aleksandar Vučić potpisao sa Donaldom Trumpom i ovim političarem iz Prištine, čijeg imena se više niko ne seća, je takođe neobavezujući. Da li je on ratifikovan negde, da li je on unet u naš pravni poredak na valjan način? Nije. Ali gde nam je Huawei? Šta se dešava sa 5G mrežom? Jedan član tog Vašingtonskog sporazuma se direktno tiče kineskih operatera koji treba da instaliraju 5G mrežu u Evropi. Tamo se čak, čini mi se, ne spominju Kinezi, spominju se, kako je to definisano, nepouzdani, jasno je o čemu se radi. Spominje se tamo, je li tako, istiskivanje Rusije s energetskog tržišta Balkana. Da li se to dešava? Da, dešava se. Dakle, u tom kontekstu naša spoljna politika se ipak donekle menja. Mi popuštamo pod tim pritiskom i ja pretpostavljam da će isto biti i nakon potpisivanja ove Atinske deklaracije. Doći će Christopher Hill kod Aleksandra Vučića pa će reći na to ste se obavezali, to ste potpisali, sada ispunite. Deklaracije nisu međunarodno pravno obavezujuće za razliku od sporazuma koji po Bečkoj konvenciji su obavezujući čak i ako smo ih potpisali bilateralno. Ba ja se to slažem, ali sporazumi, deklaracije, čak izjave su za vas onoliko obavezujuće koliko ste vi spremni, koliko ste vi sposobni da branite svoj stav ili koliko vas neko pritisne da morate da ih ispunjavate. Ono što mene jako, jako zabrinjava jeste što se popušta pod tim pritiskom, što se naša ne samo spoljna nego i unutrašnja politika menja. Mi imamo ove nedelje zasedanje Narodne skupštine Republike Srbije. 25 tačaka dnevnog reda je razmotreno za jedan dan u načelnoj raspravi, u objedinjenoj raspravi. To se nikada u Narodnoj skupštini Republike Srbije nije desilo. Među tim tačkama su vrlo važne stvari, kao što je recimo pitanje suštinske promene statusa naših javnih preduzeća koja će postati akcionarska društva. Zašto? Pa pretpostavljam da bi se lakše privatizovala. Povećava se akciza na gorivo. Mi onako imamo problem, mi lično imamo pojedinačno skupo je gorivo na pumpama, ali zbog toga ima sistemski problem naša privreda. To učestvuje kao input u ceni. Šta ćemo mi da izvozimo ako cena goriva još poraste? Dakle, niko ne vodi računa o tome, ali opet i to je jedan ustupak
I to je popuštanje koje se... Koje na stranci teraju na stranci, da dignemo krizu. Apsolutno, apsolutno. Dakle, to je uneto u ovaj, dogovor sa Međunarodnim monetarnom fondom iz januara 2023. godine. Mi smo pristali da dva puta povećamo cenu gasa, cenu električne energije. Sada ćemo povećati i cenu goriva, budžet je prazan, MMF to ne voli, ako je, budžet, ako je prihodna strana budžeta prazna, ako opadaju prihodi, kako ćete vratiti dugove? Njih samo to interesuje, ne interesuje ih razvoj države. Ja tu vidim jedan scenario koji je postojao recimo u afričkim državama pre 10 godina. Znate, kada sam počinio da se bavim istraživanjima, nikada nisam mislio da ćemo se mi ovde u Evropi upoređivati sa tim što se dešava u Africi. Od godine u godinu, od jednog izbornog ciklusa do drugog, od perioda do perioda, balkanske ili čak pojedine istočnoevropske države sve više počinju da podsjećaju na afričke koje su bile izložene neokolonijalizmu. I to me brine. Dakle, ne tiče se ovo samo promene spoljne politike, već pod tim inostranim pritiskom mi menjamo i svoju unutrašnju politiku. Može li Srbija zadržati ovo? Da li biste pod jedan nazvali spoljnu politiku Srbije neutralnom? Jer neke crvene linije nisu pređene, sankcije nisu uvedene Ruskoj federaciji, postoji neka kakva takva vojno-tehnička saradnja, zamrznute su vojne vežbe, ali do pre početka Ukrajinskog rata smo kupovali oružje od njih. Vi imate iskustva u politici. Vi ste učestvovali u politici za vreme mandata Vojislava Koštunice. Da li je ova pozicija naša održiva? Da li je realno da Srbija zadrži ovu poziciju ili će nas prosto progutati Zapad? Hoće li nam postaviti neki ultimatum? Šta će se ja razli? Ne znam koji će na Zapad progutati. Prvo, da li taj Zapad uopšte kao homogeni blok postoji? Velika su previranja i u Sjedinjenim američkim državama, pogotovo u evropskim državama, da bismo govorili o nekoj homogenosti. Mnogi kažu, izvinjavam se što vas prekidam i više neću to činiti, ali mnogi kažu da je ukrajinski rat pokazao da je Zapad homogeniji nego ikada u zadnjih nekoliko decenija. Da, čitao sam naravno. Prvo, slobodno me prekidajte, razgovor je zanimljiviji kada prekidate, nego da ja ovde imam više minutne monologe. Drugo, ne vole gledalci. Ne vole gledalci, ja to nisam znao. Drugo, ta homogenost je veštačka. Ta homogenost je postignuta zahvaljujući potvrđivanju jasne hijerarhije i tog bazalnog odnosa evropskih država. Da li je u Italiji postojala spremnost da se vodi jedna ovako oštra antiruska politika? Ja sumnjam da je to postojalo u trenutku kada je ona uvođena. Sumnjam da je postojala čak i u Nemačkoj. U Sjedinjenim američkim državama, da, postojalo. U Velikoj Britaniji takođe. Estonija, Letonija, Litvanija. Da ne nabrajam dalje, da. To je stvar istorijskih iskustava. Ali da li je postojalo u celom zapadnom bloku? Apsolutno nije. Sada je ona napravljena takvom kakvom jeste. I za mene to nije dokaz neke zapadne homogenosti, nego dokaz američke dominacije koji će potpuno kontrolisati kolektivni zapad ili takozvani politički zapad. Ovo više nije kraj 90-ih, početak 2000-ih, kada smo govorili o tom velikom optimizmu, kada su svi duvali u istu tikvu, kada su svi imali identičnu retoriku. Dakle, tome se nismo mogli suprotstaviti. Tako da ne znam kako bi to zapad mogao na nas da izvrši pritisak i da nas sankcioniše. Oni nam čak i otvoreno govore. Makron je govore, rekao, ali pazite. Znate šta još, kad mi poručimo PVO sistem iz Kine, jest, onim mesecima, možda čak i duže od godinu dana, ne daju da taj sistem uleti u Srbiju. Znači, ne daju nam vazdušnom linijom da nam uđe sistem iz Kine. Naravno. Iz Rusije to još gore. Znači, oni prosto imaju neke mehanizme da nas izoluje. Sad, pitanje je kako bi se Mađarska postavila i tako dalje. Pa sve je pitanje, ali mora se raditi na tome da ta pitanja postanu aktuelna. Ništa se ne dešava samo od sebe. Imamo i mi nešto u svojim rukama. Pa da li znate kako su izgledali ti pregovori, recimo, u Kumanovu 1999. godine? Kada bi mi imali pristup koji danas imamo, pa ponudili bi prvi draft koji je ponuđen i gde bi završili? Kako su izgledali ti pregovori sa Ahtisarijem? Na kraju krajeva i taj izmenjen Ahtisarijev predlog na kraju nismo pristali. Pa gde bi završili da smo prvi predlog opet prihvatili? Dakle, ne mogu stvari tako da se bagatelizuju, da se kaže mi prihvatamo francusko-nemački plan. Na osnovu čega? Pa ne, mi to ne radimo kao država. Pitanje je samo ćemo li imati posledice zbog toga. Pa već imamo posledice. To je to. Ne mogu biti veće. Ne, pa ne mogu biti veće. Zašto je Kurti na severu Kosova? On kaže, ja sam slušao Kurtija u Bratislavi na ovom Globseku. Je rekao,
prihvaćen je francusko-nemački plan tada i tada, potvrdio je u Ohridu Aleksandar Vučić da će biti implementiran. Ja sada na osnovu toga zahtevam implementaciju. Evropska unija je umeđu vremena objavila to na sajtu, to će verovatno postati deo pregovaračke platforme sa Srbijom za u buduće, za poglavlje 35, dakle mi iz tih cipela više ne možemo izaći. Šta sad Kurti kaže? Moje tumačenje je da zastava takozvane Republike Kosovo mora da stoji na jedinicama lokalne samouprave. Ispade sve ovo što se dešava u Leposaviću da je zbog jedne zastave. Dakle, mi već trpimo posledice. Mi već trpimo posledice toga koje mogu postati još gore. Ništa ne prolazi bez posledica. Dakle, ne smeju stvari da se bagatelizuju, mora mnogo opreznije da se radi, mora nekada se uđe u klinč, u sukob sa tim zapadnjacima, bez obzira što je to neprijatno, bez obzira što će to takođe ostaviti neke posledice, ali račun će na kraju biti mnogo, mnogo niži, mnogo manji. Na kraju krajeva, dajte da vidimo šta će Kinezi da kažu oko tog transporta. Jesmo li čuli? Ne, mislim da je na kraju taj sistem uspeo da uđe u Srbiju nakon što smo blokirali mesecima. Uspeo je da uđe u Srbiju, ja ne znam koliko dugo je blokiran, čuo sam da je bilo problema, ali nije logično da Kina kao prodavac ćuti sve vreme. Morali su i oni tu nešto da kažu i da izvrše pritisak sa svoje strane. Dakle, ova politika jeste na dugi rok održiva. Mislim da će svoje rezultate pokazati tek u nekoj perspektivi. Bila je održiva i u trenucima kada se činilo da Evropska unija zaista nema nikakvu alternativu, da NATO nema nikakvu alternativu, čak otvaraju nam se i određene komparativne prednosti. Na koje prednosti mislite? Pa evo, mislim saradnju sa BRICS-om. Mi možemo, pazite, svet ulazi u jednu vrstu paralelizma. BRICS je ovim poslednjom svojom deklaracijom podvukao da se zalaže za očuvanje Ujedinjenih nacija, da želi reforme, da želi jedan međunarodni pravni i politički poredak u svetu. Faktički to se oslanja na neke njihove prethodne deklaracije, sve je to u redu. Cenim intenciju BRICS-a, ali Sjedinjene Američke Države to ne žele. Dakle, upravo ovim što se spomenuli, a što oni rade na zapadu, oni žele da stvore paralelizam u međunarodnim odnosima. Iz ove pozicije u kojoj smo mi, to može postati velika prednost. Zašto? Ako hoćete kredit, pa niste osuđeni samo da ga uzimate kod MMF-a i Svetske banke. Možete da idete, da tražite kod članica BRICS-a. Ne treba nam formalni status za to. Možemo da budemo neki pridružen član, možemo da imamo bilateralne, multilateralne sporazume. Vidjet ćemo kako će se BRICS iznutra razvijati. Ne možemo nešto da izvezemo u Evropsku uniju, pa u redu izvozit ćemo u Indiju. Dakle, u tom kontekstu nama se sada pojavljuju određene alternative koje treba koristiti. Ajde se malo dotaknemo takođe ukrajinskog rata u jednom širem međunarodnom aspektu. Pretpostavljam ste videli veliki tekst Johna Mearsheimera o ukrajinskom ratu. Na našem sajtu je objavljen u tri dela. Da probam da sumiram u dve rečenice što je on rekao. On kaže da ovaj rat ne može da dobije ni jedna strana odlučujuća. Ako jedna može, onda je to Rusija. To je po njegovom mišljenju. On čovjek kaže, ja stavljam svoj kredibilitet na ovo što sam rekao, a on nije bilo ko. Mislite li da je to tačno? I mislite li da ovaj rat može se završi odlučujućom pobedom, ono što oni zovu decisive victory, i jedne od strana, s obzirom na to koliko su podignuti ulozi? Pa, Vladimir Putin je pre par dana razgovarao sa predstavnicima ove Luganske narodne republike i koliko sam pročitao na ruskim sredstvima javnog informisanja, on je rekao još nismo ni počeli. Tako da ja ne znam šta je ruska strategija, šta je ruska vizija. Grešilo se tu i sa jedne i sa druge strane. Čini se kako je Rusija uspela da nekako stabilizuje tu svoju politiku, definiše nove ciljeve. O tome se javno mnogo ne govori, podrazumeva se. U tom kontekstu ja ne znam šta bi za Zapad mogla da bude ta odlučujuća pobeda Rusije. Da li je to Harkov, da li je to Odesa, da li je to Kijev. Harkov i Odesa možda da se kaže, da. Pa sudeći po ovom što se dešava, prateći ovu, ja nisam vojni ekspert, pa ne mogu da pričam naširoko o toj temi, ali... Ali malo se pomera front, zadnjih 10 meseci skoro ništa. Ne samo što se pomera, mislim, ciljano se bombarduju... Logistika. Ciljano se bombarduju ta saobraćajna čvorišta, te za logistiku važne
tačke u Odeskoj oblasti, u Harkovu, u Dnjepropetrovsku, dakle ipak u tom nekom regionu Novorusije. Sad, da li je to odlučujuća pobjeda Rusije ako se njeno prisustvo, njen suverenitet, njen teritorijalni integritet proširi na Novorusiju? Kome će trebati Ukrajina koja nema izlaz na Crno more? To je već sad stvar geopolitike. Ja mislim da to može predstavljati nekakav realan domet Rusije, ali onda šta ostaje? A u kom okviru možemo to očekivati? Jel to Rusija može da osvoji za godinu, dve, tri, pet, jer zaista jako teško i jedna i druga strana osvajaju nove teritorije. Nakon ruskog osvajanja Bahmuta gotovo da nije bilo većih pomeranja osim sela nekih. Pa to ne znam, to moraju ovi vojni eksperti i to oni koji gledaju, koji imaju malo nekonvencionalan pristup i koji gledaju dalje. Čini se da do te stabilizacije fronta ipak dolazi zato što Rusija ratuje sa relativno malim vojnim snagama. Kažem relativno malim, za nas to su, kad gledamo iz naše perspektive, ogromne brojke, ali za vođenje rata protiv Ukrajine relativno male, a Ukrajina nema više sa kim da ratuje. Ovo je strašno što se dešava u Ukrajini. Video sam izveštaje Evropske unije, nevladinih organizacija iz Brisela, raznih, to počinje da se pominje, ne pominju se brojke, dakle brojkama se licitira, ali već svuda se onako podvlači da Ukrajina trpi ogromne ljudske. Jeste li videli što pokušavaju, ne pokušavaju, nego dodeljuju prisilnu deložaciju, kako se to već kaže, svim ljudima iz Ukrajine koji su na teritoriji ne samo Poljske, nego i drugih zemalja Evropske unije, znači oni više nemaju meso za rat. Tako je, a nemaju ljude, nemaju ljude, već kada vidite po internetu, mada i tu treba biti oprezan, invalide, te snimke, da. Invalide gde se mobilišu, to su znači već treće pozivci i to je strašno, žao mi je tog naroda normalno kao i svakom hrišćaninu, ali sa ovog vojnog aspekta to pokazuje da će Ukrajina vrlo, vrlo teško uspeti da održi taj ritam, tu dinamiku i verovatno se zbog toga sve češće i na zapadu govori kako treba ući u neke pregovore, kako treba zamrznuti tu krizu, ali sa političkog stanovišta posmatrano nisam siguran da je to Vladimiru Putinu dovoljno, da je to Rusiji dovoljno, ovo što su do sada postigli. Mene brine jedna druga stvar, pročitao sam, hvala vam prvo na prevodu tog Mearsheimerovog članka, vrlo je značajan, vi onako pratite čitav niz autora iz Sjedinjenih Američkih Država koji imaju dosta realistične poglede i nisu propagandno obojeni. Oni mi je negde predvodnik. Mene, jeste, iako je u godinama. Mearsheimer je inače platio veliku cenu zbog tih svojih stavova. Izgubio je deo poslova, mada je on već u godinama kada to i ne treba preterano da ga brine. On je slično nešto govorio 2015. Posle 2014. on je imao jedno zapaženo predavanje, to na YouTube-u ima stotine hiljada pregleda. Kada je rekao zaustavimo se, inače ćemo ući u direktan oružani sukob sa Rusijom. I od tad njega ovako malo izbjegavaju te zvanične strukture. On je imao problema zbog knjige o jevrejskom lobiju. Tako je, baš tako je, ali na tu knjigu se naslonio i njegov stav o Ukrajini, jer video je prosto kuda ovo ide. I sad to je još jedan paradoks, znate, kada govorimo o toj homogenosti Zapada. To se dešava i drugdje u svetu, ali u Americi je posebno vidljivo. Imate neverovatno uticajne ljude, poput Mearsheimera, koga citiraju generali, uglavnom penzionisani, kad odu u penziju, onda smeju da pričaju. Ajde i Volta da pomenemo. I Volta, naravno. Pokojni Kenneth Waltz je isto bio u sličnoj situaciji, recimo, znači da imate ogroman uticaj na vojno rukovodstvo, na političko rukovodstvo, na intelektualnu elitu, ali vas ovaj državni aparat, ta duboka država, ne žele. I mediji, čak vas ne samo ignorišu, nego dokle smeju, dokle je to za njih poželjno, povoljno i sankcionišu. Mene brine ona druga opcija, a to je da može doći do eskalacije sukoba. I to je također Mearsheimer pomenuo, jer rekli ste sada Ukrajina više nema ljudstva. A ko će ratovati? Ovaj rat ne sme da se završi iz pogleda Vašingtona do predsjedničkih izbora. Znači, on mora trajati do novembra 2024. godine. Amerikanci moraju čak i ostvariti neki pomak na terenu, nešto uraditi,
Zašto? Da bi Biden u kampanji rekao da te silne desetine milijardi dolara koje nisu uložene u Zelenskog nisu bačene, jer republikanci ga sve više zbog toga prozivaju. Tako da se ja plašim eskalacije, vidim neke elemente eskalacije, ovi svakodnevni napadi dronovima, provokacije, pre ili kasnije će rezultirati nekim masovnim ruskim napadom. Tako da ako toga bude, onda će teško ovo da se završi. Znači, to, nije to dečja igra da kažu sad mi ćemo ratovati do novembra 2024. godine, a posle toga ćemo razgovarati o miru. Ako ovo eskalira, a prema sadašnjim indikatorima verovatnije da će eskalirati nego da ćemo imati mirovni sporazum, ja ne vidim način da se to zatvori, završi ni tokom 2025. Vi imate dobre kontakte u Rusiji, međunarodne. Prosto ovo je pitanje spekulacija, moram tako da vas pitam jer zvanično nemam objašnjenja zašto je smenjen ukrajinski ministar odbrane. Postoji teza, pošto on ide kao ambasador u Veliku Britaniju, postoji teza da je on bio britanski čovek sve vreme, a njegov zamenik je školovan u Sjedinjenim Američkim Državama. Zapravo mnogi kažu da je to borba između Vašingtona i Londona, ko će da ima veći uticaj na Kijev. Vidite li to tako ili je povezan i sa onom pričom o korupciji ili zapravo obe teorije paralelno mogu da se... Pa ne znam šta je u pitanju, zaista. Ne znam šta je u pitanju, niti sam razmenjivao mailove sa svojim kolegama iz Rusije koju situaciju prate. Neke druge stvari me interesuju u ovom trenutku, a tiču se pre svega tih eventualnih mirovnih pregovora i vidim da smo daleko od toga, da prosto sa ruske strane nema više poverenja u Zapad. Mnogo toga... Prevarili su ih više puta, prosto. Ne, ali pričali smo pred ovu emisiju malo nešto o Atinskoj deklaraciji i tome. Ja sam ponovio jednu rečenicu. Puno toga u politici zasniva se na poverenju. Jednom kada izgubite poverenje, ono se teško vraća. Kako će Rusi vratiti poverenje u Bajdenovu administraciju? Znači, možda uopšte u Ameriku, izvinite, Minski sporazum pa, i tako. Dobro, to su velike države, ne treba sad biti fatalista. Da. Ako bi došao neki Trump na vlast ili neko iz Trumpovog krila republikanaca ili Kennedy, mada to ne vidim kao moguću opciju, ali ajde, evo, hipotetički da se to desi, pretpostavljam da bi se počelo sa obnavljanjem poverenja. Dok je ova ekipa, Biden i ekipa iz njegovog okruženja, ja ne vidim, znači oni su izgubili svako poverenje. Sad, vezano za vaše konkretno pitanje, pazite, u toj vlasti su svi čiji su nečiji pijuni. Znači, vi tamo nemate samostalnog čoveka. Ja zbilja ne vidim u Ukrajini. Prvo, ovi novi ljudi koji dolaze na vlast, negde su do sada bili neprimetni, bar kad gledamo ovde iz Srbije. Apsolutno ne znam ko su, možda su poznati na ukrajinskoj političkoj sceni, ali što se međunarodne prepoznatljivosti tiče, oni vrlo malo znače, ali pretpostavljam da su i oni nečiji. Ima tu jednog, još od onih putovanja Borisa Johnsona u Kijev, vidi se u jednoj, u dve rečenice razlika između stava Londona i Vašingtona, ali plašim se da što je vreme duže proticalo, to su ti stavovi postali sve usaglašeniji. Da, ali Sjedinjene Američke Države još uvek nisu poslale rakete dugog dometa koje je London poslao davno. Postoje još neki indikatori da je London zapravo bio predvodnik tog jastrebovskog pristupa Tako Zapada. Je. Mnogi kažu da je zbog toga Johnson čak onako grub način smenjen. Pa to je jedna ovako čarčijska priča za koju ja nemam dokaz, ali mi deluje logično da je London bio predvodnik tog pristupa i na Kosovu 98. 99. godine, da je za njih taj rat bio mnogo više opcija, opet zbog nekih dugoročnih geopolitičkih ciljeva, nego za Sjedinjene Američke Države. Na kraju ubedili su Clintonovu administraciju i desilo se šta se desilo. Dakle, deluje mi to logično, ali nemamo mi dokaze za to. Inače, nije jedini London u tome. Pominje se da je čitav niz evropskih država uključen u ove ukrajinske akcije, ukrajinske vojne akcije protiv Rusije. Francuska u prvom redu. Dakle, učestvuju tu razne zemlje. Francuzi su isto poslali te rakete, iste kao London. Da. Francuzi su izgleda imali svoju ulogu, sudeći po tim ruskim portalima i svemu što je tamo pisano i u potapanju krstarice Moskva.
A da li su sve te možda Rusiji za Afriku? Jer Rusija im je bukvalno otela ceo niz Afrike. Ili se Rusija sveti Francuzima za Afriku sada zbog tog njihovog učešća. Ne znam ko je tu prvi počeo, šta je kokoška i jaje. Ima tu malo želje da se učestvuju u NATO operacijama. Ima i obaveza, naravno, članice su NATO. Ali ima i onoga o čemu se piše poslednjih meseci. Recimo, Ukrajina je postala veliki poligon za ispitivanje raznih oružja. Ali nekako ispade samo zapadnog oružja, iranskog i severnokorejskog. Pa i ruskog. Naravno, tu se sada vidi šta je funkcionalno, šta nije funkcionalno, koliko se može koristiti u nekim realnim uslovima, koliko ne može. Borba za tržište oružja je velika, jer su tu i profiti velike. Pomenuli smo Afriku, ajde da i to prokomentarišemo, ceo niz državnih udara, evo poslednji je bio u Gabonu pre nekoliko dana, zaista deluje kao se raspada taj postimperijalni poredak Francuska koji je Francuska uspostavila u Africi. Ono što je još možda zanimljivije, Sjedinjene Američke Države niti se previše bune, niti ovi pučisti nešto previše idu protiv interesa Sjedinjenih Američkih Država, oni isključivo idu protiv interesa Francuske i podigli su im cenu uranijuma u Nigeru sa 0,8 evra po kilogramu na 200 evra. Ja sam video tu vest, ali ta vest bazično potiče sa jednog nigerijskog portala. Ja ne znam koliko je tačna. Znači nije proverena. Dakle, nije proverena informacija. Ono što je provereno jeste... Da su napali ambasadu, na primjer. Da, dobro to. Nego vezano za uranijum, pošto mi to bilo zanimljivo, ja sam malo tražio, ono što može da se nađe recimo na statisti, Svetskoj banci, Međunarodnom monetarnom fondu, dakle vezano za proverene informacije, jeste da Niger godišnje izvozi u Francusku 3,5 do 4 milijarde evra uranijuma, ali efekat na ekonomiju Nigera je 400 do 500 miliona evra. Dakle, efekat na nigerijsku ekonomiju, da pojasnim, dakle, u nigersku ekonomiju se novac vraća kroz plate, kroz doprinose, kroz poreze, koji je ekvivalent 12% izvoza njihovog uranijuma u Francusku. Dakle, tu ipak ima podcenjivanja cene tog energenta koji se izvozi u Francusku i efekat za francusku ekonomiju je desetostruko veći nego za ekonomiju Nigera. Tako da, ukoliko bude povećanja cene uranijuma, Niger tu ništa ne gubi. Oni će lako naći nove kupce za svoj proizvod, ali Francuska tu mnogo gubi. A zašto? Da, recite. Zašto Francuska i Ekovas nisu intervenisali u Nigeru? Mnogi kažu da Francuska nema prosto logistiku da interveniše, jer kad je intervenisala u Maliju, koristila je preko 100 naleta ruskog iljušina i beloruskih transportnih aviona. Danas to ne može. Pa, pojavili su se, kad je bila ova akcija u Libiji, članci o tome da je NATO avijacija bila apsolutno nespremna za jednu takvu vrstu operacije. Naravno, to je vrlo brzo demantovano, ali posle toga, kako je vreme prolazilo, pokazalo se da je to tačno, da to nije bila ni ruska, ni libijska propaganda, nego da prosto neke zemlje, članice NATO, evropske zemlje, nemaju ni logistiku, ni sredstva, ni u budžetu opredeljene finansije da izdrže tako velike operacije. Jedna od zemalja za koju se govorilo da više nije u stanju da samostalno bez Sjedinjenih Američkih Država sprovodi tako velike i kompleksne i vojno i logističke operacije jeste Francuska. Dakle, nisam siguran da Francuska može sama, a drugo, u ECOWAS-u su se izgleda predomislili. Oni su krenuli vrlo ambiciozno. Prvo, nije ceo ECOWAS glasao za takvu odluku i Niger je članica ECOWAS-a i Burkina Faso. Dakle, ECOWAS sam je podeljen. Drugo, to bi faktički bila intervencija Nigerije. Nigerija je tu najvažnija država koja bi ušla. Ali ispada da je narod, ne ispada, nego po nekim anketama, narod u Nigeriji je protiv toga, opozicija žestoko protiv, ispada je samo predsednik Nigerije za, a on je, jednom ste mi privatno rekli, bio narkodiler u Čikagu, ako sam vas dobro shvatio. Pa to se piše, ne znam koliko je to pouzdana informacija, svašta se piše, ali ko tamo i kako dolazi na vlast, to su...
predstave. To je potpuno nepojmljivo za nas, ali da se vratim na početak naše emisije, plašim se da više ništa nije nepojmljivo za nas i kako vreme prolazi da ćemo doći u tu situaciju. Imate priču o sinu predsednika Ekvatorijalne Gvineje, koji ima tamo, kako su Francuzi nazvali to, Ergelus, skupocenih automobila u Parizu. Prosto taj luksuz više bode oči i Francuzima na Jelisejskim poljima kada se provoza, a kamoli narod u Ekvatorijalnoj Gvineji. Prosto to je tako. Imate jedan uzak krug ljudi koji rasprodaje državne resurse, koji upravlja svim političkim procesima. Izbori su samo predstava za javnost, tu se glasovi ili kupuju ili kada ih je nemoguće kupiti, onda se u kutije svašta natrpa i to je sad druga tema, kako ti izbori tamo izgledaju i kako se glasa, ali te elite su postale nesmenjive, odnosno njihovo smenjivanje je moguće samo na ovakav način, vojnim pučem. Ali da li taj, mnogi kažu, pojas državnih udara, jer bukvalno na mapi to izgleda kao pojas država u kojima su se desili antifrancuski državni udari, da li to nešto govori o impotenciji Francuske i cele Evrope, o geopolitičkoj, geoekonomskoj, ako hoćete, impotenciji, pa i ovaj način na koji njih Amerika tretira nakon početka ukrajinskog rata kao faktički vazalne države koje se ništa ne pitaju? Kakva je budućnost Evrope? Mislim, mi živimo na tom kontinentu, nismo geopolitički deo te priče, ali geografski smo tu. Mi smo evropska država, da. Bez obzira da. Koliko mi sad vodili drugačiju spoljnu politiku, bez obzira koliko mi religijski, civilizacijski u određenom kontekstu bili vezani za taj geopolitički istok, mi smo evropska država i mi ćemo deliti sudbinu Evrope. U kojoj meri, kako, sad to su finese i to zavisi od naše spoljne politike i unutrašnje politike, ali na žalost ili na sreću tu sudbinu ćemo u velikoj meri deliti, u ovom konkretnom slučaju mislim na žalost, zato što ja ne vidim neku svetlu budućnost Evrope na način kako je to predstavljeno pre samo 5 do 10 godina od strane institucija Evropske unije. Evropska unija kao najznačajniji akter politike bezbednosti Evrope nema nikakvu političku moć. Ona je raspolagala određenom vojnom moći koju je mogla da inkorporira u NATO, preko koje je mogla recimo da učestvuje u procesu donošenja odluka unutar NATO, donekle da zaštiti svoje interese, ali vojna moć bez političke moći apsolutno ne znači ništa. Tek ekonomska moć bez političke moći ne znači ništa. Evropa nema političku moć. Zakasnilo se sa izgradnjom tih stabilnijih, jasnijih institucija Evropske unije. I ono što je problem veliki unutar Evropske unije jesu ljudi. Gde su evropski političari? Znate, vi imate... Evo ih u Budimpešti, čini mi se. Pa ima ih u Budimpešti, ali oni se drže na periferiji, njima nije dozvoljen upliv u medijski prostor, niko ne sme da finansira njihovu kampanju, svi se udružuju protiv njih, dakle to u Rusiji zovu polititehnologija. Jedna od stvari kojih se tiče politehnologija jesu te izborne manipulacije. Nije to punjenje kutija, nije to krađa glasova, ali način, metodologija koja je osmišljena da se svi ujedine protiv izazivača. Zato Le Penova može da osvoji 49,9% glasova, nikada ne može biti vlast u Francuskoj. Ili evo u Italiji, kada dođe jedna takva koalicija, ona bude ucenjena od strane čitavog niza malih koalicijonih partnera da suštinski vodi istu politiku kao i neko pre nje. S tim u vezi, koliko rapidno opada uticaj Evrope, čak i na nekom simboličkom nivou, možda govori najbolja izjava Viktora Orbana o Nemačkoj, kad je rekao Takeru Carlsonu, govoreći o Južnom toku, kaže, pričao sam sa Srbijom, to bi za nas rušenje Južnog toka bi bio akt rata, nismo vam mi Nemačka. Želeći da kaže, nismo mi tako neozbiljni. Pa dok je Angela Merkel bila pre samo 2-3 godine, ta država je bila sinonim za ozbiljnost i za snagu u Evropi. Ok, ne na globalnom nivou, ali u Evropi. Jest, da, jest. Sad prosto takva jedna izjava, šta nam govori? Ja sam dosta kritikovao Angelu Merkel zato što nije iskoristila trenutak. Tada je bio možda trenutak da se konkretni potezi vuku koji će povećati potencijale političke moći Evrope. Taj trenutak nije iskorišćen, to je recimo bilo između 2004. i 2014. godine. Indukovanjem rata u Ukrajini Amerikanci su zapravo počeli da vraćaju svoju
dominaciju u Evropi. I ovaj proces se dugo neće zaustaviti. Možda se zaustavi, znate, u politici imate nenadane događaje. Možda se desi, ne znam, sad velika kriza u Americi tokom kampanje za predsjedničke izbore. Možda izbije građanski rat posle izbora, ali to su nenadani scenariji koje mi, za koje mi ne znamo da li će se desiti ili se neće desiti. Dakle, ako se desi nešto nenadano, onda će se možda pružiti prilika Evropi da se iz ove situacije izvuče, ali da bi se Evropa izvukla iz ove situacije, nužni su i političari. Tih političara sada nema, odnosno ima ih, ali su gurnuti na duboku marginu, ne mogu uopšte da uđu u glavni tok i sve to onako deluje besperspektivno, neveselo. Hoće li ta američka dominacija nad Evropom, koja je nekako, ajde da kažemo, novo uspostavljena nakon Ukrajinskog rata, iako je suštinski sve vreme postojala, dovesti do jačanja takozvane nove Evrope i ovog sanitarnog kordona između Nemačke i Rusije, i postoje neka predviđanja da će Poljska biti najjača armija u Evropi, da će s tim u vezi i zbog njenog geopolitičkog položaja i vezanosti za anglosaksonske krugove rasti njen politički značaj. Hoće li Poljska biti novi faktor jednako važan kao Nemačka i Francuska u Evropi u narednih 10, 15, 20 godina? Pa, Poljska je jedna od najpocenjenijih država u Evropi. Njeni potencijali moći su bili veliki pre ovog rata i ne samo vezano za, recimo, demografiju, veličinu zemlje, nego i ekonomske. Poljska je odlično stajala, mislim da je stepen zaduženosti te države vrlo mali, Poljska ima ozbiljnu vojsku. Dakle, i pre ovog rata Poljska je ispunjavala te neke kriterijume da se uvrsti, ako ne u prvi krug zajedno sa Velikom Britanijom, Nemačkom i Francuskom, onda sigurno ovaj drugi krug zajedno sa Italijom, Španijom i Poljskom, mada Italijani i Španci će reći mi smo prvi krug, jel? Ali Poljska jeste važan geopolitički igrač. E sad, problem za Poljsku jeste ovo što sam prvo rekao, dakle taj doživljaj u Evropi, doživljaj kao mlađeg partnera ili mlađeg brata, novopridošla je članica Evropske unije, novopridošla je članica Slovenska država, NATO. Možda ima tu malo kriptora. Slovenska država, ima, naravno da ima, pa o tome se malo govori, ali to imate u odnosu prema Bugarima, čak i u odnosu prema Hrvatima u Evropskoj uniji, ali o tome niko neće javno da govori. Sad i Bugari i Hrvati su malobrojni narodi, zemlje sa relativno malim brojem stanovnika u odnosu na Poljsku. Poljska je velika, teško je sažvakati, onda Poljacima ne smete da date mnogo, raširit će svoje interesne grupe, svoje zone uticaja po Briselu, po institucijama i bit će mnogo jači nego što jesu. Vidi se intencija još od prvog mandata Donalda Trumpa da se sa Poljskom ozbiljnije radi. Trump je to implementirao kroz tu inicijativu Tri mora. Inače, ta inicijativa Tri mora je takođe zasnovana na nekim deklaracijama. Vi tu nemate međunarodne ugovore, sporazume, neke stvari formalno-pravno obavezujućeg karaktera. Pa vidimo da proizvodi direktne političke posledice. Ne bih se uopšte igrao ja sa deklaracijama i našim čak ni javnim izjavama, jer to posle može svašta da proizvede. E sad, gde je problem za utvrđivanje, učvršćivanje te inicijative Tri mora? Prvo, to je Nehaumangen blok, koji istorijski nikada nije postojao. Kad je postojao taj jedan homogeni blok, sanitarni kordon od Baltika do Mediterana? Pa da, ali ima više tih planova, Intermarium, sanitarni kordon, to je sve jedan... To je osnova, da, zasnovano na Intermariumu, ali to je još od Pilsudskog je ideja. Kad je to profunkcionisalo? Nikada. Pa dobro, drugo, u suštini, možemo kažemo da danas funkcioniše isto i danas to neformalno postoji. Ne bih rekao. Dakle, funkcioniše zahvaljujući američkom pritisku i funkcioniše u kontekstu donošenja određenih političkih odluka koje su negde nametnute. Nije, evo, počeli smo s Atinskim samitom. Ja koliko znam, ni u Bugarskoj nije dočekano to na neki lep način. Jel? Bugarska se obavezala da će vojno pomoći Ukrajinu, Rumen Radev kao predsednik je odmah reagovao, zašto bi mi to radili? Grčka se obavezala da će obučavati ukrajinske pilote na F-16, ni u Grčkoj nisu svi oduševljeni oko toga. Sad, američki pritisak je veliki. Ratni uslovi su
takvi kakvi jesu uvek, zatvorena su sredstva javnog informisanja za kritiku, kontrolišu se političke strukture od strane NATO raznim tim polittehnološkim mehanizmima, ali prosto osjeća se nezadovoljstvo, to se više ne može sakriti. I to nisu svi entuzijastični u tom takozvanom sanitarnom kordonu, koliko su Poljaci i Litvanci. Da, da. Dotakli ste se Bugarske, nekako je jako zanimljiv taj primjer ili analogija između Bugarske i Srbije. Jer kad čovjek pogleda istorijski i geopolitički, oni su bukvalno alternativnu istoriju vode u odnosu na Srbiju, a u pitanju su države slične veličine i sličnih demografskih kapaciteta. Znači, Bugarska, evo sad, kad je u pitanju ukrajinski rat, oni su među vodećim isporučiocima municije. Tamo čak jedan onaj biznismen, ne znam, koji baš dosta isporučuje Ukrajinu. Znači, oni su bukvalno sve uradili, da ne pominjamo svetske ratove. Da li su oni danas u boljoj situaciji nego Srbija kad se sve okolnosti uzmu u obzir? Mislite da evo vi odgovorite. Pa mislim, po meni nisu uopšte, jer oni su prodali i svoj EPS, i svoj Telekom, i Južni tok su oni sabotirali, nismo mi, izgubili su svaku vrstu autonomije, standard im je možda veći 10, 20, 30%. Ne bi se ja složio da je Bugarska vodila alternativnu politiku, zato što je u Bugarskoj bilo pokušaja vođenja njihove autohtone, neke originalne, jedinstvene politike. Želeli su i oni... U 20. veku? Posle pada komunizma. Znači, Bugarska je potpisala između 2005. i 2007. godine čitav niz strateških sporazuma, recimo, sa Rusijom. Ticali su se energetske bezbednosti izgradnje gasovoda Južni tok. Dakle, ovo je danas Turski tok. Mi smo pre Turskog toka imali potpisan sporazum za Južni tok. Naftovoda Burgas-Aleksandropulos, da bi se Bosfor zaobišao i da bi ruska nafta ulazila u Mediteran. I treći je bio projekat izgradnje nuklearne elektrane Belene, pa smo i mi tu trebali da participiramo. Čini mi se da je Boris Tadić potpisao neki memorandum da Srbija bude deoničar u tom projektu i da vučemo struju iz Bugarske, dakle da osiguravamo svoju energetsku bezbednost na takav način. Onda je na vlast doveden Bojko Borisov jednim, ne mogu da nazovem obojenom revolucijom ili političkim prevratom, ali vrlo čudnim izborima. Vi ste ekspert za te obojene revolucije i prevrate. Ovo je neka light varijanta gde se izbori organizuju na takav način i posle sklapa postizborna koalicija i Bugarska se okreće ka Evropskoj uniji, ka NATO, pre svega Sjedinjenim Američkim Državama i Velikoj Britaniji, pravi čvrst zagrljaj sa njima i evo rezultata te politike. I tamo je bilo, mislim, drvlje i kamenje po opoziciji, zatvaranje medija i marginalizacija ljudi koji su imali drugačije stavove, drugačija mišljenja i finansiranje nevladinog sektora, tu se mislim onako lopatama trošilo, znam kako su neke od tih konferencija u Bugarskoj izgledale i šta je efekat. Bugarska ima veći demografski pad od Srbije. Veći demografski. Glavni grad Sofija ima demografski pad. I manje stanovnika ima, iako su imali više. Ekonomski ja ne vidim da su bilo šta odskočili. Putevi im užasno izgledaju. Pogotovo, da, ja sam, ne mogu da kažem, prokrstario Bugarsku uzduž i popreko, ali poslednjih 5 godina sam nekoliko puta boravio, bio u većem broju gradova. Glavni grad je jedno. Kada odete u unutrašnjost, slika je potpuno drugačija i prema toj slici unutrašnjosti često možete da vidite kakvo je stanje u državi. Plovdiv je najveći, drugi najveći grad u Bugarskoj. Nisam se čak ni osjećao bezbedno u nekim delovima. Kažu da i Sofija van centra isto dosta ispod Beograda u tom nekom pogledu. To mi kažu ljudi koji su bili. Pa to ne mogu da poredimo. I ružno je porediti na kraju krajeva. To je stvar mojih ličnih utisaka, ličnih afiniteta. Mislim, za mene je Sofija lep grad. U redu, ali kako im kažu putevi da im izgledaju jako loše? Pa putevi su generalno lošiji nego u Srbiji kada se vozite malo po unutrašnjosti Bugarske. Ostala infrastruktura mi deluje lošije. A opet po nekim drugim parametrima vidite da smo mi slično zaduženi, da je nivo plata recimo sličan, nivo životnog standarda je sličan. U redu, ali nama ovi naši evrofanatici, evrofili, kažu ako uđemo u Evropsku uniju sve se menja. I onda nam navode primjer nekih država, Slovenija. Ali zar nije Bugarska najbolji primjer za poređenje sa Srbijom? Da li ste sigurni da to i dalje pričaju? Ja imam utisak da...
Mislite, da to general... nije situacija kao recimo 2007. 2008. onda kad je Tadić pobeđivao na izborima, to niste mogli da dokažete ovde da ovaj, od nas samih zavisi kuda će ovo ići i kako će ići. Mislim, to od Evropske unije i njene propagande nije moglo da se živi. Meni deluje da je... Izvinite, 2012. završeni miting Demokratske stranke, sećam se jer sam lično video, ide himna Evropske unije umesto himne Srbije. Pa to je odraz jednog trenutka. To je odraz jednog trenutka, to je odraz političke ideje, aktuelnosti, ideologija u jednom istorijskom razdoblju. Nije to ni drugde izgledalo drugačije. Da nam nije Kosova, pa ja mislim da bi to u onim okolnostima predstavljalo tročetvrtinski politiku Srbije. Te stranke bi bez problema prolazile, znate, nego nas je Kosovo ipak sačuvalo da donekle imamo kritički stav prema tome i da objektivnije taj proces sagledavamo. Postoji država koja je, čini se, boljoj poziciji, ima bolju perspektivu od Bugarske, a isto nam je komšijska, a to je Rumunija. Utisak je da oni ipak napreduju dosta brže, njihov brutodruštveni proizvod brže raste, vojska im brže jača, ekonomija im stoji generalno dobro. Mislite li da... To su neuporedivi primjeri. Ja? Mislim, Rumunija je daleko veća država. Rumunija, sad to upoređujete ovaj, Srbiju i SFRJ. Dakle, Rumunija ima mnogo veće potencijale moći. Mislim da se u Rumuniju dosta kapitala sada sliva zbog Ukrajine. Onaj kapital koji ne ide u Ukrajinu zbog rata došao je u Rumuniju ili se iz Ukrajine preselio u Rumuniju. Rumunija je imala nekoliko skokova. Mene tu Rumuni i Bugari podsjećaju na Srbiju zato što imate neka ciklična kretanja. Znate, u jednoj istorijskoj fazi vi odskočite, pa dođe do tog ekonomskog rasta, povećanja životnog standarda, pa onda u sledećoj padnete. To zavisi od međunarodnih okolnosti, naravno. Rumunija je u vreme socijalizma imala jedan period kada je odskočila, kada je čak bila i ispred nas. Kasnije ona ušla u tu fazu krize jer je Čaušesku rešio da vrati sve dugove. I Rumunija je bila zemlja u trenutku kada je streljan Čaušesku sa $0 spoljnog duga. Dakle, oni nikom ništa nisu dugovali. Ali Rumunija ima prosto mnogo veće resurse. E sad, ono što mene u tom kontekstu buni, jeste da iz Rumunije nije ništa manji demografski odliv procentualno gledano nego iz Bugarske. U trenutku, recimo, raspada istočnog bloka, čini mi se da je Rumunija imala oko 22,5 miliona stanovnika. Oni su danas pali ispod 18 miliona. Zvanično? Na zvaničnom popisu je nekih 18,12, ali i tu je bilo korekcija kao i kod nas. Kao i kod nas je isto bilo korekcija, izmišljena je nova kategorija, da bi se dodao neki kontingent tih fluktuirajućih takozvanih ovaj, stanovnika koji 3 meseca rade u Nemačkoj pa 6 dođu u Srbiju. Dakle, nezvanično Rumunija ispod 18 miliona stanovnika. Gde su ti ljudi? Pazite, kriza u društvu je velika, rađa se manje. Manje se brakova sklapa. Ljudi beže iz te zemlje. Ako su dobre plate, ako su dobri uslovi života. Pa ne, nego dobro rastu, nisu dobre. Zašto odlaze? Da. Znate, zašto se tamo pate po nekom Portugalu, po nekoj Španiji, po nekoj Italiji? To su sve velika pitanja koja ova statistika ne obuhvata. Da, Rumunija raste, u Rumuniji sve skače, ali imate jedan važan detalj. Spomenuli ste Branka Milanovića. On ima sjajnu jednu tezu obrazloženu. Nije jedini, naravno, ali on sublimirao te stvari, kako korupcija pospešuje ekonomski rast. I to je tačno. Ja potpuno mogu da se složim sa onim što je on napisao. U 90% primjera to je tačno. Ali vidite, korupcija razara društvo. I Rumunija imala taj problem u prvoj deceniji 2000-ih. U drugoj deceniji 2000-ih došlo je do preduzimanja čitavog niza mera kako bi se efektivno sprovodila borba protiv korupcije. Nije to i dalje idealno, i dalje će vam Rumuni, kada razgovarate s njima, kukati na korupciju, ali više to ni ne liči na onaj sistem iz 90-ih, iz 2000-ih godina i zato se osetio taj porast, recimo, optimizma u društvu, koje onda donosi i neki ekonomski rast. I dalje to nije dovoljno, jeli, to vidimo po demografskom padu, ali u Rumuniji se nešto dešava. Ali postoji li tu prostor za Srbiju, za to povezivanje sa Bugarskom, Rumunijom i Grčkom u toj kvadrilaterali
Sad tu je neki neformalni cilj da se napravi nešto slično u Višegradskoj četvorci i da to bude neki, ajde da kažemo, u grubom, širem smislu antiturski savez, prosto kao zaštita neka od prodora Turske, kao neki novi balkanski savez. A zašto bi mi bili antiturski savez? Znači, pa dobro, strateški, Turska može da promeni politiku prema Balkanu za 10 godina, nije važno. Mislite li da nam odgovara ta konstelacija, da li uopšte mi tu pripadamo, s obzirom su te tri države prilično atlantistički nastrojene, ajde, u Bugarskoj je malo narod rusofilniji, ali generalno tri države vode vrlo sličnu politiku. Pa ne bih, za Grčku nisam siguran da su toliko atlantistički nastrojeni. U Grčkoj je taj atlantizam imaju 20 dosegao, baza sad američkih. Pa imaju, ali to, mislim, imali su koliko baza u Afganistanu i Iraku, pa taj narod nije bio tako proamerički nastrojen. Dobro, ne mogu se porediti, jel, Afganistan i Irak sa jedne i Grčka sa druge strane, ali taj atlantizam je svoj pik, svoj vrhunac imao nakon građanskog rata u Grčkoj, potpuno logično zašto je to tako, ali u Grčkoj imate jednog Varufakisa koji je zvezda, koji pa oni su bili da je na nastavio vlasti, političku karijeru, mogu, pa Siriza. Naravno, zato što su takve međunarodne okolnosti, zato što ste tako ugovorno vezani, zato što ste tako namestili svoju spoljnu i unutrašnju politiku da ništa ne možete uraditi. A šta možete da uradite? Ali Mitsotakis je baš popularan u Britaniji i u Americi. Znači, on tamo dolazi u one institute, njihove najprestižnije priča sa Nilom Fergusonom i tako. Pa on već je više veze ima sa Amerikom nego sa Atinom. Pa opet je pobedio, znači, na izborima 40 nešto. Dobro, ali to je grčka politička tradicija. Znate, tamo, sećam se kad je Dora Bakojani jednom dolazila u Beograd i onda je, tu su je dočekivali na aerodromu ovi naši ljudi iz protokola i rekli su, vidi, ova šefica njenog kabineta liči na nju. Onda je ovaj Grk rekao, pa to je ćerka. To u Grčkoj je potpuno normalno. Ono što bi kod nas bilo ovde u Srbiji odmah sasečeno, proglašeno za nepotizam, u grčkoj političkoj tradiciji je potpuno normalno. Kome ćete da verujete ako nećete svom detetu. Tako da i stranke se, imate nekoliko političkih dinastija u Grčkoj, stranke se nasleđuju, funkcija premijera se nasleđuje. Prokomentarisali smo ceo taj jugoistočni Balkan, ali nedodirnuli smo pitanje Turske, koje je jako važno. Evo i ovih dana baš treba Putin i Erdogan da se sastanu. Šta se dešava sa Turskom? Ona promenila svoju spoljnu politiku nakon Erdoganove pobede na izborima. Poznato je da je ubacio neke prozapadne igrače u svoj najuži krug ljudi oko njega. Da li Turska gravitira ka zapadu ili je to tradicionalno? Prvo da se vratim na ovo pitanje vezano za Balkansku četvorku. Meni je to jako interesantno. Meni je to jako interesantno. Mislim da je to budućnost regionalne integracije. Što Evropska unija bude više ulazila u krizu, to će naše oslanjanje na te partnere, i Bugarsku, i Rumuniju, i Grčku, morati da bude veće. Ne znam kako će stvar funkcionisati sa NATO, to je u ovom trenutku nepredvidivo. Spomenuli ste taj atlantizam, iako atlantizam nije jak kao koncept, kao ideja u Bugarskoj, mislim da i u Grčkoj nije dominantan, iako je jači nego u Bugarskoj. Atlantizam, Amerikanci ipak održavaju taj uticaj atlantizma preko propagande, preko medija, preko nevladinih organizacija. Onog trenutka kada toga više ne bude bilo i kada neki finansijski resursi presaknu, imat ćemo potpuno novu situaciju što se javnosti i javnog mnjenja tiče, i mi onda treba da odlučimo šta i kako dalje. Mi smo nekako neprirodno gurnuti u taj Zapadni Balkan. Mi sad treba da glumimo da imamo fenomenalne odnose sa Albanijom, svaki dan pomažu dole Prištinu. Ovo vojno što rade, pa ste u nekim drugim uslovima, u nekim drugim istorijskim periodima, bio bi razlog za neku našu oštriju intervenciju. Dakle, naša mera i naš interes ipak je vezan i za istočne susede, i pogotovo za Grčku, sa kojom možemo mnogo, mnogo ozbiljnije raditi. To što smo gurnuti u Zapadni Balkan oduzima nam i puno vremena, i puno snage, i puno sredstava, puno resursa. Nismo mi više bivša SFRJ. Nemamo mi više ni tako velika ministarstva, ni tako organizovane institucije, pa da vodimo drugačiju vrstu politike. Ja bih malo smanjio tu priču vezano
Zapadni Balkan u svakom pogledu, a pojačao inicijative kao ovima drugima, jer brat Ukrajini će se završiti. Da li za 2 godine, da li za 5 godina, da li za 10 godina, rezultiraće krupnim promenama u Evropi, koje u ovom trenutku ne možemo da naslutimo. Ta regionalna integracija, neka šira, za nas može biti opcija. U tom kontekstu treba gledati Tursku, kako se odvija taj sukob, tako i u Turskoj kalkulišu svoje interese. Ja mislim da Turska ne vodi ni pro-zapadnu, ni pro-kinesku, ni pro-rusku politiku, nego vode tursku politiku. Dakle, oni menjaju neke principe, neke ciljeve, principe razgovora sa drugima, kako se okolnosti menjaju. Erdogan je pod velikim pritiskom, dakle, ekonomski u Turskoj stvari ne stoje dobro. On je izvojevao ovu pobedu, mislim da će pokušati da dobije određene kredite, određene garancije, pristupe nekim sredstvima kako bi mogao da stabilizuje te ekonomske prilike, ali da ništa dalje od toga ne stoji. Da li je takozvana duboka država ili paralelna država, nazovimo je kako god, u Americi u problemu povodom Donalda Trumpa? Njemu samo skače rejting šta god urade. Oni ga uhapse, njemu skoče rejting, odnosno privedu. Tucker Carlson, on nije neozbiljan čovek. On je rekao da njima ostaje bukvalno samo da ubiju Trumpa, ili da opet, a postoji čak i ta teorija i to nije neozbiljna, da će opet da uvedu glasanje poštom zbog nekog najnovijeg, navodno, soja koronavirusa, da probaju na isti način da ga pobede na izborima. Šta oni mogu da urade? Da li je Trump njima nerešiva enigma? Pa, ne... Ovako, ne raste rejting Trumpu zbog Trumpove neke popularnosti i maestralne politike, već zbog nepopularnosti i nesnalaženja Bajdenove administracije. Oni su upropastili sve što se upropastiti može, ali prosto takav je istorijski trenutak. Ovo je vrhunac krize sa kojom se Sjedinjene Američke Države sreću i do toga je pre ili kasnije moralo doći. Oni sada simuliraju da kriza ne postoji. Vi imate krizu američkog uticaja u svetu. Znači, antiamerikanizam je u porastu, svuda, kao fenomen. Imate krizu dolara, imate krizu njihovog vojnog prisustva, imate krizu ideja. Dakle, neoliberalni taj koncept je došao do nekog svog kraja. Sad se sve to spaja u jedno. Sinonim za sve te krize je Joseph Biden. Ne vidim način da oni to mogu da prevladaju. Ogroman broj ljudi u Americi takođe ne vidi način da oni to mogu da prevladaju. Znači, govore da je bolje da se zadrži što se zadržati može nego da se ide u novi globalni konflikt. To puno košta, sa neizvesnim je krajem, ali sada je pitanje da li se oni mogu vratiti korak unazad. Ja nam zbog toga nepopularnost. To proizvodi jednu krizu za drugom na unutrašnjem planu u Americi, ostavlja posledice, nepopularnost je velika, oni sa tim ne mogu da se izbore i logično ljudi vide u Trumpu neko rešenje, bilo kakvo rešenje, jer je on najmarkantnija figura, uslovno rečeno, Bajdenovoj opoziciji. Drugog nemaju. Ni republikanci, niti bilo ko drugi. Ja zaista ne vidim način, ako izbori budu regularni, da Biden može pobediti. E, zbog toga će izbori biti neregularni. E sad, šta će se desiti? Kad su jednom bili, onda može još da se... Pa može, naravno, pa upravo ste. Prvi put je najteže. Sad Tucker Carlson, da, spomenuo je tu neke radikalne scenarije, da li će do njih doći, teško je reći, ali... nije uopšte izvesno da će ova garnitura, ova ekipa, ta vašingtonska močvara, ta duboka država prepustiti borbu, prepustiti vlast bez borbe. Kako očekuje da će se razvijati situacija ili odnosi moći u trouglu Rusija, Kina, Sjedinjene Države? Jer mi zaista imamo jednu čudnu situaciju u ovom trenutku da imamo hladni rat između Zapada i Rusije, koji je vojno-ekonomski i politički, dok je hladni rat između Sjedinjenih Država, ne celog Zapada. I Kine, najviše tehnološki u ovom trenutku, naravno... Ne, ja mislim da mi imamo potencijalni hladni rat između Sjedinjenih Američkih Država i Kine. Između Zapada i Rusije, ovo nije hladni rat, ovo je brat. Ovo je vrući rat, oružani sukob. Ipak je posrednički i dalje. Pa... Liči na Koreju, na primjer. Dobro, formalno posmatrano iz ugla ovih preciznih, jasnih definicija, to je posrednički rat. Neformalno posmatrano, nezvanično, iz malo nekog kontekstualnog tumačenja svega, ovo je direktna konfrontacija NATO protiv Rusije. Dakle, ako vi naoružavate jednu stranu, prošle godine ušlo
ne znam koliko, našao sam podatak, ovaj, blizu 50 milijardi dolara i preko 60 milijardi evra u Ukrajinu. Znači, nezvanično, to je možda i duplo. To više nije posrednički rat. To je direktna konfrontacija sa Rusijom. Proksi ratovi su imali neku drugu namenu, drugačije su izgledali, drugačiji karakter, drugo... Afganistan u 80-ih možda. Tako je, drugo, to se radilo polutajno ili tajno, dve, tri godine niko nije znao da se takva jedna operacija u Afganistanu priprema. Dakle, drugačije je sve to izgledalo. E sad, sa Rusijom je ovo direktan konflikt koji ima neke posledice i na ekonomskom, i na sportskom, i na svakom drugom planu. Sa Kinom se odvija nešto što smo videli u hladnom ratu. Dakle, to je i političko, i ideološko, i ekonomsko, i tehnološko sučeljavanje. Taj jaz, to nepoverenje između dve strane je sve veće. Amerika zagovara polarizaciju međunarodnih odnosa kako bi sačuvala svoj uticaj. Kinezi zagovaraju harmonizaciju zato što njihov uticaj raste. Oni sad misle da bi u tim globalnim međunarodnim organizacijama imali daleko povoljniju poziciju nego ranije. Tako da tu imamo jednu hladnoratovsku logiku. Atmosferu, logiku, nešto što smo već gledali. Da li ste ispratili vest od pre nekoliko dana da je Huawei proizveo čip od 7 nanometara, što im se predviđalo da će uspeti uopšte Kina da uradi to oko 2030. godine? Pre samo dva meseca su takva predviđanja najeminentnije, čak američka obaveštajna služba iznosile. I mnogi kažu, Washington Post je objavio tekst da su sankcije protiv Kine propale. Bukvalno, onda su posle promenili naslov jer im je izgledao pretvrdo. Pa dobro, imali su oni tih promašaja mnogo. Oni su recimo, ajde da se vratim na malo dalju ili bližu istoriju, kada je bila Suetska kriza, prognozirali, zapravo Britanci su prognozirali da Egipćani jednostavno neće moći da upravljaju Suetskim kanalom, da ne umeju da, nemaju ljude, ne umeju organizacionalogistički to da vode. Onda kada je Mosadek došao u Iranu na vlast, procenjivali su u Vašingtonu i Londonu da iranski naučnici, iranski ekonomisti, iranske naftne kompanije isto neće moći da crpe naftu, da upravljaju celim tim poslom, neće imati devizni priliv i sve će se to srušiti za 2-3 meseca. Dakle, u procenama obaveštajnih struktura često dolazi do... Ajde, Afganistan, da ne zaboravimo, će dve godine se bore, oni se 48 sati bore. Znači, to je... Tu dolazi do promašaja, velikih promašaja. Kina nije naivan suparnik. Dakle, potcenjuje se kineski tehnološki razvoj, potcenjuje se kineska ekonomija. Ja već 6 meseci čitam o bankrotu Kine. Evo, 6 meseci, samo se pumpa ta priča. Evergrande je, ne znam, ušao u probleme, ovi su bankrotirali, Alibaba... takođe više te deonice nisu tako visoke kao što su bile i onda se napravi neka smeša indikatora koji padaju i napiše zaključak kako su gotovi, Kinezi bankrotiraju. Najsmešnije što je bankrotirao Evergrande, ništa se nije desilo. Pa, apsolutno se ništa nije desilo zato što kineski ekonomski model drugačije funkcioniše. Isto kao što Kinezi često ne mogu da shvate zapad, to je različita kultura. Oni uopšte ne razumeju naš individualizam belog čoveka ili hrišćanina ili evropljanina, ma čak i naš individualizam ne razumevaju, a naš ovde balkanski individualizam ne može se porediti sa ovim nemačkim ili tim protestantskim. Kinezi to uopšte ne razumeju. Kod njih postoji kolektiv i ključna reč je harmonija, kako obezbediti funkcionisanje kolektiva, kako da svi unutar kolektiva zadovoljimo neke svoje potrebe. Pojedinačno zadovoljavanje potreba vrlo je kod njih teško razumljivo posmatrano sa aspekta političke kulture. Tako i ovi sa zapada često ne razumevaju uopšte kako taj sistem u Kini funkcioniš. Znate, u Americi je država podređena korporacijama. Sad imate BlackRock sa ovim ciframa, to kad nije jedini BlackRock. To su takvi budžeti, to su takve investicije, to su takve procenjene vrednosti, to se meri hiljadama milijardi dolara. U Kini je potpuno obrnuto. U Kini su korporacije podređene državi. Ne može korporacija da vodi državnu politiku, zato što je državna politika daleko šira. Ona uključuje i socijalni segment, i bezbednostni segment, i spoljnopolitički segment. Mora se harmonizuje. Tako da, mora da se harmonizuje, tako je. Tako da, bankrot jedne korporacije ne mora nužno da znači i
bankrot cele države ili, ili neki veliki sistemsku udar. Krizu, da. Sistemska kriza nije nastupila, to jeste bio veliki udar za kinesku ekonomiju, ali nije došlo do, do proizvodnje sistemske krize kakva je predviđena. Dakle, mislim da, da ove zapadne strukture imaju čitav niz loših pretpostavki i loših zaključaka. Ne samo o Kini, nego o Rusiji. Rusiji su mnogo bolje poznavali. U Kini koje zapadne nevladine organizacije imate? I te koje imate, pitanje je kako rade i ko za njih radi. U Rusiji su imali čitavu plejadu ljudi, finansirali su to godinama, milijarde dolara su godišnje ulagane u taj sektor, imali su svoje medije i opet napravite takve, takve pogrešne procene. Da, napravili su grešku po pitanju ruske ekonomije. Evo, porasla je ove godine najviše za prethodnih 18 meseci, ovaj rat, yes, čini mi se manje od 18 meseci, industrija ruska. Znači oni prosto, njihova ekonomija funkcioniše dobro, oni su, sećate se kada je Biden rekao, pretvorit ćemo rublju u rubble, to znači smeće. Jeste, jeste. Oni su misli će sruše Rusiju. Pa upravo, ne mogu ekonomski, da, to je vrlo naivno bilo, ali opet to je bilo povezano sa političkim merama. Ja mislim da su oni očekivali da će ubediti ceo svet, pogotovo Kinu i Indiju, da se priključe tom, tom frontu protiv Rusije, da uvedu sankcije protiv Rusije i tako da, da ruše rusku ekonomiju. To se nije desilo. Veliki su izazovi i dalje pred ruskom ekonomijom. Pogotovo ih je bilo u onih prvih 6 meseci, ali velika je i zemlja, pa su nekako to prevladali. Tako da Rusima, moj utisak je da u Rusiji, prateći medije i bio sam od početka ovog sukoba jednom u Moskvi, da je taj problem više u njihovoj javnosti psihološki, da se vodi rat, da veliki broj, recimo, intelektualaca je sad u čudu, a što mi ratujemo sa Zapadom? Zašto mi nismo prihvaćeni od tog Zapada? Znate, ipak su ljudi školovani 25 godina u tom nekom poretku, da sistemu, da su im to partneri, da će oni da se dogovore. Te sad odjednom dolazite u situaciju da oni vas ne smatraju za veliku silu, da oni vas smatraju za pariju, da ste vi drugorazredni akter u međunarodnim odnosima, da je protiv vas sve dozvoljeno. Dakle, tu ima nekih problema u poimanju međunarodnih odnosa, njihove uloge u svetu. Psihološki je teško zato što se rat vodi. Prosto ljudi ginu. A ekonomski, te sad skoro sam razgovarao sa jednim kolegom, kaže prvi put sam došao u situaciju da mi Rusi iz Moskve govore kako je Beograd skup. Obično smo mi govorili kako je u Moskvi sve skupo. Tamo hrana, recimo, uopšte nije skočila toliko. Sve, prevoz, hrana, znači robe široke potrošnje, ono što je zapadna roba, to je skupo. Cene su možda jednake kao i u Srbiji, ali ono što je njihova roba, što im dolazi sad kroz uvoz iz Indije, Kine, sa drugih strana, to je neuporedivo jeftinije. Tako da mi nismo svesni uopšte šta se dešava u Evropi u odnosu na ostatak sveta. Evo, za kraj, samo da se vratimo na odnose između Srbije i Kine. Gospodin Ljepojević je pre nekoliko nedelja u ovoj emisiji rekao da je Kina odbila da reprogramira neki dug Srbiji, da postoje određeni problemi u odnosima između Srbije i Kine. To se još uvek ne vidi na diplomatskom nivou. Međutim, eto i to što ste pomenuli sa Huawei-em. Huawei-a nema u Srbiji nakon Vašingtonskog sporazuma. Da li je to možda bio jedan od razloga? Kakva je budućnost odnosa između Srbije i Kine? Jer ako se taj hladni rat još više intenzivira, Kina je nekako na potpuno drugom kraju sveta, daleki istok. Mi smo ovamo bliže tom zapadu, evropskom delu zapada. Možemo li mi odavde da zadržimo neku neutralnu poziciju? Dobro, pazite, Vaga se sve. Kinezi nisu zvanično reagovali na Vašingtonski sporazum. Nikada. Isto kao što Rusi sada nisu zvanično reagovali na Atinsku deklaraciju. Bocan Harčenko je ekspresno bio kod našeg ministra spoljnih poslova i kod predsjednika države. I to obrnutim redosledom, što mi je jako interesantno, metodološki. Tako da, vaga se reakcija prema Srbiji kao nekom savezniku. Iako, recimo, je Ruska ambasada u Sarajevu je dala to saopštenje da je dobro, onako, ali vrlo, vrlo, vrlo oštro. Zbog spornih izjava Zvizdića i pa i zbog učešća na Krimskoj platformi. A tako su da, oni imali izjave? Pa imali su izjave, ali nađena je tu neka mera da se prema Srbiji, da Srbija ipak drugim očima gleda. I to ćemo sve više imati u pristupu Kine. Na Srbiju se drugačije gleda zato što ovde nemate nekog ekstremnog antikineskog raspoloženja u javnosti, zato što mislim da kod njih preovlađuje stav da kogod je na vlasti neka mera saradnje sa Kinom
će postojati, njihove investicije su ovde velike, ali taj Vašingtonski sporazum generalno jeste zatrovao naše odnose i posle toga dolazi do komplikacija. Pritom, pazite, Amerika, ovo što ste vi rekli da Amerika sve aktivnije vodi tu antikinesku politiku, u očima Kineza, koliko sam mogao da primetim, to je daleko izraženije nego kod nas. Dakle, mi vidimo da se nešto dešava, Kinezi sagledavaju da se ti odnosi potpuno ruše. I nije tu samo Global Times. Znači, da. To čak imate i ovim drugim medijima koji su manje radikali od Global Timesa. Oni vide da se ti odnosi potpuno ruše, poverenje u Sjedinjene Američke Države je sve manje. Kina je pod sankcijama. Zašto su pod sankcijama? Kakva je njihova krivica? Znate, oni to uopšte ne razumeju. Mislim, u 19. veku to je bio povod za direktan rat, za otpočinjanje oruženog sukoba. Mislim da oni projektuju sada da će otprilike takav stav biti svih članica NATO. Ta Evropska unija nešto blaže ide, kasne za Amerikom, veće su kineske investicije u pojedinim evropskim državama, pa nije tako lako otarasiti se Kine kao što su se otarasili Rusije, ali oni vide da se tu nešto menja, nije im zbog toga prijatno, plaše se da bi mi mogli da se pridružimo tim, da krenemo tim putem, da se pridružimo tome makar do nekle. Inače, mi smo zemlja koju oni tamo imaju neke kategorije, čini mi se 7 ili 8 kategorija, mi smo u trećoj, nas vezuje čelično partnerstvo. Tako da Kina neće tako lako odustati od Srbije. Ja sam u to ubeđen. Hvala vam na ovoj emisiji. Nadam se da će biti prilike opet da komentarišemo aktualne dešavanje. Hvala vam što se redovno odazivate u našu emisiju. Trudimo se da vas ne zovemo prečesto. Eto, pustit ćemo da prođe još jedno pola godine. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledalci, bio je to Dušan Proroković. Ostanite uz Novi Standard. Možete nas naći na domenu www.standard.rs. Do sledećeg gledanja. Prijetan ostatak dana.